staničenje. Selo sa nešto više od 450 stanovnika. Muči ih brojni problemi, ali za 30-ak mešta Novog Sela i sokaka koji oni nazivaju Padište, rak rane predstavljaju nezavršeni odvodni kanal i asfalt koji čekaju već 10-ak godina. Zvali smo ovaj zbog toga što ovaj put je jedan od glavnih ulica ovde u selu i nama je obećano da će taj put da se asfaltira. Od 2010. je celo selo asfaltirano, maltene osim ovog puta. Problem je u tome što ovaj put već treći put se nasipa, s tim što su sad i prokopali taj kanal, međutim, to je tako stalo. Ostavljeno je ovako otvoren kanal koji pravi problema ne samo nama, nego baš u centru sela najviše zbog toga što od ozgo iz brdu kako pada kiša, sve što prođe kroz kanal to raširi dole po centru sela. I sva rizla koja se svuče kroz taj kanal ode i levo i desno, nekim ljudima ode u dvorište, nekima ode u štale, kako god. Kako kažu meštani, jedino rešenje je da se odvodni kanal uredi sve do centra sela i onda prevede preko glavnog druma u Nišavu. Meštani Stanečenja su pokušali sami da se organizuju, ali kako je vrednost radova velika, sve nade polažu lokalnu samoupravu. Znači, tri puta se ovaj put radi i nikako da se završi. Mi ovde živimo i svaki dan, znači, putujemo, izlazimo s kola, s traktori. I sad sam bila inicijator da ga sami doradimo. Ali, pošto smo se skupili u ovako većem broju, mislim da bi trebalo da nam izađu u susret da se to završi. Nadamo se da će neko da nas pogleda, da nam pomogne, da nam izađe u susret, da ako misle sela da opstanu, ako ne, mi ćemo da se i dalje mučimo kako smo i do sad. Razumiješ, ja imam 56 godine, do sad sam izlazio tu i dalje ću da izlazim, pa kako nam Bog da. Odgovor smo potražili javnom preduzeću za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta. Mi smo zadnji put u selu Staničenje intervenisali po tom pitanju krajem prošle godine. Postoje zahtev mesne zajednice i ono što je u tom zahtevu pisalo, mi smo to ubacili u program i to smo i realizovali. U pitanju je, kao što ste napomenuli, iskop odvodnog jarka u nekih, čini mi se, 120 metara dužine, dva cevasta propusta su urađena i put je nasipan rizlom u toj nekoj dužini, dakle, od stotinak metara. Mi smo spremni da vidimo, dakle, problem dalje i da eventualno, pošto ide sada nova godina i realizacija novih programa, da moje stručne ekipe izađu na lice mesta, da vidimo kakvi bi to radovi bili, koliko naravno sve to košta i da shodno dogovor sa gradskom upravom, eventualno, kažem, taj nastavak radova uvrstimo neki od programa za narednu godinu. Da, oko asfaltiranja, to je već, da kažem, malo kompleksne pitanje, ti programi se malo rade, da kažem, dugoročno i mi već imamo planirano za sledeću godinu prilike šta i kako ćemo asfaltirati, ali kažem i to može biti predmet razgovora, na kraju krajeva nema konačnog rešenja problema bez asfaltiranja. Drugi problem na koji su ukazali meštani Staničenja važan je zbog bezbednosti. Dva velika stabla jedina su prepreka da se ogromne kamene ploče ne obruše na put iznad mosta u centru sela. Miroslav Tošić je zahtev da se taj problem reši podneo lokalnoj samoupravi još 2015. godine. Ljudi, nije ništa bitno, nikakve pare. Ovo je tona kamen, ja to niti mogu da pomerim, niti mogu da ozidam. Ovo da ne padne, da nisu ova dva drveta, to bi palo, ubiće nekoga. Ovde prođu danas sigurno stotinak putničkih auta, a i teretni kamioni prolaze, i veliki kamioni. Ja mislim da bi trebali ipak da razmislimo prvo o ljudskim životima, pa posle o materijalnoj strani. Tu je praktično rešenje, s obzirom da je privatna imovina, naravno da se ta dva drveta uklone, da se put privremeno zaustavi za saobraćaj i da se napravi novi zid. Tu je sad pitanje da li će taj novi zid biti u privatnom vlasništvu ili ne. Ukoliko je u privatnom vlasništvu, onda ide procedura gde privatni vlasnik mora da se odrekne to u korist grade, mi ne možemo naravno raditi na privatnoj imovini, tako da su to neke proceduralne stvari, ali sve to po stranu bitno je i mislim da ćemo naredne godine i taj problem uzeti, da kažem, u postupak rešavanja. Bitno je da se, kao što ste rekli, omogući pre svega bezbednost. Svilarov je pozvao meštane Staničenja da se preko saveta mesne zajednice ili preko nekog zahteva i peticije obrate za pomoć gradskoj upravi. Vrata njegove kancelarije, kako istakao, otvorena su za delegaciju Staničenja već posle praznika, kako bi se posle razgovora našlo rešenje za ove probleme.